Poštovani gledalci Televizije 5, dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Kontakt večeras u novom terminu i od sada svakog ponedeljka u 20 sati. I gost večeras u studiju Televizije 5 je Predrag Maslar, predsednik opštine Arilje. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i vama. Evo ušli smo u novu godinu, da kažemo, 2022. 2021. 2020. Vi ste predsednik od 2020. Sve te neke godine unazad su bila, da kažem, teške. Prvo korona, posle toga od prošle godine i problemi u ratu u Ukrajini, situacija na Kosovu, sve je to nešto što je otežalo poslovanje i države i lokalnih samouprava, pa na kraju krajeva i svakog preduzeća. Tako je, mislim, ja sam postavljen za predsednika opštine 20. avgusta 2020. godine. Od tada pa do sada zaista je bilo različitih situacija. U početku ste baš lepo rekli da je bilo mnogo problema, počev od korone, od suše, od nestašice vode. 2021. godina je bila zaista teška i onako neočekivano, ajde da kažemo, teška. Međutim, 2022. godine, kad se situacija stabilizovala, imali smo dobro poslovanje, mogu slobodno da kažem, i radili smo mnogo za opštinu u protekloj godini. Iskren da budem, nadam se da ćemo jedan deo dobrog tog poslovanja ponoviti naredne godine, ali opet na kraju ste, ajde da kažemo, ovog uvoda u pravu. Mnogo toga je zavisi od tog sukoba Rusije i Ukrajine. Posledice osjeća čitava zemlja, osjećaju i opštine kao što je Arilje, naravno. Mi smo u skladu sa tim posledicama i skokovitim cenama koje smo imali prošle godine morali da reagujemo u slučaju putne izgradnje infrastrukture, gde smo morali da na zakonski način povećavamo dobavljačima, odnosno firmama koje su javile za izvođenje, povećavamo neki deo novca da bi ostali na tim radovima, inače bi naravno otišli, jednostavno raskinuli ugovor, jer je došlo do skokovitog promjena cene nafte i naftnih derivata. A poznato je da se dosta toga, da nafta i naftni derivat utiče na izgradnju putne infrastrukture i morali smo tako da reagujemo. I na cenu. Tako je, na cenu. I to nas je to zadesilo. Međutim, izborili smo se i sada očekuje nas 2023. godina. Vidjet ćemo kakva će biti. Kad ste pomenuli vodosnabdevanje, to je, da kažemo, problem koji ne možemo zaobići, a da ga ne pomenemo, to na kraju krajeva znaju i svi građani i Arilja, i Čačka, i Gornje Milanovce, i Požege. I vi ste imali nekoliko sastanaka i u ove godine, i prethodnih godina, i negde je rešavanje problema na vidiku. Tako je, pa rešenje je izgradnja brane u Svračkovu, profila Svračkovu u Arilju. Tu, pre svega, Republika je preuzela na sebe, vlada i Republika je preuzela na sebe tu izgradnju i to je ogroman pomak u odnosu na prethodne godine. Neki predračunska vrednost, sad kažem, rezultat tih sastanaka je saznanje da su predračunska vrednosti negde oko 97,8 miliona eura, koliko je potrebno da se izgradi takva jedna brana, ali mislim da izgradnjom te brane ćemo rešiti probleme i Arilja i svih drugih opština. Naravno, potrebno je vreme, potrebno je sve da se uskladi, da bude kako treba. Ja se iskreno nadam nekih... Do koje faze je stigao projekat? Pa faza izgradnje tih akumulacija, već kako se nazivaju. Mi smo obilazili, akumulacije su u izgradnji. Međutim, došlo je do nekih, koliko sam ja saznao, problema. Tone je tu jedan deo obale, naravno, to je nešto što je nepredvidivo i što mora se rešavati u hodu. Geološki problem. Tako je, rešavaju se u hodu. Ali, opet kažem, zahvaljujući Vladi Republike Srbije, koja je preuzela na sebe taj projekat, pre svega olakšala je opštinama. Mi smo sa svojim učešćima, bez obzira na sve ono što sam rekao malo pre, na povećanje cena, ostali na istom nivou, što je jako bitno za nas, konkretno za opštinu, ali jako bitno jer je naš budžet oskudan. Međutim, mislim da bi trebalo to da se završi. Neka su predviđanja do 5 godina maksimalno sa punjenjem tog jezera. Moramo da znamo da je jezero 140 hektara. Dakle, to treba napuniti, to treba akumulaciju stvoriti. A s druge strane, pored toga što je to dobra stvar za opštinu Arilje i ostale opštine, i ta neka brana je od tog poplavnog talasa takođe zaštita za opštinu Arilje.
vrlo važno u slučaju nekog velikog poplavnog talasa. Prvo je na udaru i samim tim spasit će i imanje i živote ljudi, odnosno imovinu i živote ljudi u Arilju. Fabrika vode, to već postoji. Da, fabrika javnog ima dovoljno kapaciteta, ali tako? Za sada ima dovoljno kapaciteta. Naravno, sad moram da objasnim neku stvar. Građani Arilja kažu kako je moguće da mi nemamo vodu, a Rzav prolazi kroz opštinu Arilje, Rzav je naš. Rzav nije naš, Rzav gazduje Srbija vode. Mi imamo tu privilegiju da na njemu da se okupamo ili uleti i tako dalje, imamo plaže, ali on nije naš. I prema učešću u izgradnji te fabrike, toliko procenata dobijate vode kasnije. Naravno, tada je neko verovatno razmišljao da treba što manje da učestvujemo u izgradnji, međutim, to se reflektuje sada na vodu. Međutim, i taj procenat vode koji mi dobijamo je dosta dovoljno je ono što mi kao opština moramo da uradimo i naravno sa državom da tražimo pomoć, da izmenjamo vodovodne cevi. Tu se javlja veliki problem, ogromni su gubici. Tako je, ogromni su gubici, 40 do 45% sigurno. Što dovodi, kada su suše, dovodi do problema. Da nema tih gubitaka, verovatno bi se lakše prevazilazili problemi. Dobro, to je sličan problem kao i Užicu. Azbestne cevi. Ali to je veliki posao. To je raskopavanje svih ulica. Sve se slažem, ali jednostavno bio je veliki posao i gasifikacija, koja se pominje od 2008. godine i takođe je bilo raskopavanje ulica i sve vreme i naravno ja sam bio na udaru kao prvi čovjek opštine na udaru zašto to radimo, kako, šta. Evo, došli smo do situacije da Arilje konačno će u narednom periodu do kraja februara se očekuje puštanje gasa. Naravno, sve to moramo da istrpimo, ono što sam uvek govorio. Mi hoćemo bolje Arilje, hoćemo lepše Arilje, ali je problem što neće niko da se angažuje, neće niko da istrpi neki problem. Naravno, da je problem da se sačeka da se zatrpaju te rupe, recimo, od izmene azbestnih cevi. Verujte da znam da će biti tužbi prema opštini i svega toga što nose to, ali tu smo da se borimo. Građani su ponekad, imaju veoma čudne stavove. Ako se nešto ne radi, oni kažu ništa se ne radi. Tako je. Kad se nešto radi, oni kritikuju što sad, baš sada, što letos. Vrlo je teško ugoditi svi. Pa naravno, ali opet svi imaju svoje stavove, mi imamo naše. Mi smo tu postavljeni, dovedeni, izglasani, ali kako god hoćete od strane građana da pomognemo, da uradimo što više. I mislim da smo dobro radili u proteklom periodu. Pa vidjet ćemo. Mislim, rezultati su tu na vratima, ovi izbori su na vratima, pa ćemo vidjeti kako će to građani oceniti, naravno. Da, naravno, po planu izbori su naredne godine, eventualno ako bi došlo do nekih vanrednih, mada u ovom trenutku nema nekih razloga. Naravno, nisu nešto što nam je sad potrebno, ali opet čuli ste predsjednika, ukoliko se izbori traže od strane opozicije, mi smo tu, izaći ćemo na izbore i vidjet ćemo. Vi ste usvojili budžet za 2023. On je 726 miliona, malo veći nego prošle godine. E sad, Arilje je površinski, teritorijalno velika opština. Građani prosto treba da znaju da opština svaka mora da finansira i školstvo i deo zdravstva. Možete li vi sa tim budžetom, koliko on može da bude razvojni? Mnogo puteva prema selima i dalje nije asfaltirano. Neki koji su davno sad došlo vreme da se popravljaju. Tu ima velikih problema. Pa evo, ja ću da, s obzirom na 2022. godinu, bio je 701 milion, je bio budžet, odnosno 705 miliona, izvinjam se, je bio budžet. Mi smo uradili zaista dosta putne infrastrukture. Kasnije ćemo vjerojatno pričati o tome, pričat ćemo o igralištima koje su napravljene za završetku tribina. Opet, na neki način, uložili smo više u školstvo nego ikada, ulagali smo u sport više nego ikada. Gerente domaćice, dakle, zaštita starih i nemoćnih lica, ulaže se, u decu se ulaže, naravno, sa stipendijama za fakultet i za srednju školu.
Mislim da samo odgovorna politika i domaćinsko poslovanje može da se sprovede neki pozitivan, ajde da kažemo, i boljitak u odnosu na prethodne godine. Da li je razvojni ili nije? Ja iskreno smatram sa tim nekim preventivnim sredstvima koje smo imali prošle godine da je taj budžet bio razvojni. Dakle, urađeno je dosta putnih pravaca i u selu i u gradu. Završeno je, opet kažemo, te sportske tribine koje su bile problem do sada. Tu smo imali podršku Ministarstva uprave i lokalne samouprave. Završene su dečija igrališta sa tim imobilijarima, to nikad Arnje nije imalo. Takođe imali podršku Ministarstva zaštite životne sredine. Sa nekom podrškom, naravno, što ste rekli o zdravstvu, imali smo podršku i Ministarstva pravde, dobili smo jedan sanitet novi. Kasnije smo dobili od Ministarstva zdravlja još jedan sanitet i jedno terensko vozilo za dijalizu. Dakle, to je u proteklih godinu i po dve dana, sve se izdešavalo. Pomažemo Domu zdravlja na jedan određeni način, kako je to u skladu sa zakonom, naravno, odvajamo deo sredstava. Mislim da smo dosta dobar posao odradili s obzirom kakva je situacija i koliko oskudan, inače, budžet. Vi, pored Kosjerića, imate i nas koji nemamo do milijarde. Svi ostali u okruženju su milijardu i preko milijardu dinara. Da, jer Požega, i oni su prešli milijardu. Ja mislim da su oni milijardu i po. Da. Mislim, nemojte mi držati. E sad, kad govorimo o budžetu, svi mi znamo da u Arilju ima dosta malih firmi, srednjih, nema nekih velikih, da kažemo, kompanija koje zapošljavaju 500 do 1000 ljudi, ali i veliki broj građana koji imaju ozbiljne zasade malina i sa jedne strane imate, da kažemo, i bogate pojedince, imate bogate privrednike, a opština siromašna. Na neki način, da kažem. Pa najveći deo poreza, odnosno najveći deo budžeta je porez na zarade 279 miliona i nenamenska sredstva iz Republike. 91,2 miliona. Ostalo porez za imovinu i tako dalje. To su mala sredstva za povraćaj iz Republike. Vi verovatno kao i Kosjerić, što je jedna anomalija, spadate u razvijeni, ili tako? Tako je, u drugu grupu razvijenih opština, što realno na terenu nije tako. Pričamo o malinama. Ne želim da zvučim sada negativno okrenut prema malini i tako dalje, ali konkretno za opštinu malina ima tu svrhu da se redovno izmiruju obaveze, na primjer porez na imovinu i tako dalje, ali svim tim ogromnim malinjacima i svim ljudima, što je normalno, potrebno je pomoći kroz izgradnju putne infrastrukture. Dakle, vi morate da obezbedite ili da je podaspete pred maline, zato što bujice i kiša odnose to, ne mogu ljudi da priđu svojim imanjima, to je sve trošak negde opštine. Dakle, s te strane, koliko donosi, govorim konkretno za opštinu Arilj, koliko donese isplatom poreza na imovinu i tako dalje, toliko morate da uložite da bi ti ljudi mogli da priđu svojim imanjima. I s te strane, tu negde, ajde kažemo, egal. Međutim, opet kažem, dobra stvar je za opštinu, što je ove godine cena maline bila jako visoka, dobra cena maline, možemo slobodno da kažemo, i pitanje šta će biti naredne godine. Ne treba ljudima davati lažne nade. Ove godine. Da, do ove, na naredne sezone, ajde tako da nazovemo. Tu trebalo bi sad već početi sa razgovorima sa nekim, da se nađe zajednički jezik između ljudi koji otkupljuju malinu i ljudi koji proizvode malinu, da se nađe neki dogovor da jedni i drugi nađu svoj interes u tome svemu, da kasnije ne bi došli u velike probleme. Neke informacije koje ja imam, a imate ih i vi verovatno, cela ova situacija sa ratom u Ukrajini je negde poremetila tržište. Veliki broj maline, velika količina maline je zamrznuta i još uvek nije izvezena. Tako je. Pojedini hladnjačari izvoze po nižoj ceni nego što su otkupljivali od proizvođača. I verovatno će jedan deo njih imati problema. Oni svake godine uzimaju kredite. Bez obzira koliko građani, teško je naći sredinu i jedno pomirljivo rešenje između proizvođača i hladnjačara. To su dva potpuno ugla posmatranja. I za ovu godinu još uvek niko nije izašao ni sa kakvom cenom. Mi ćemo vidjeti da pozovemo par, da kažemo, ovih velikih u nekom narednom periodu, ali
Ja nisam siguran da će oni obećati bilo šta, a opet očekivanja proizvođača su bar na nivou od prošle godine, a mislim da to u ovom trenutku nije realno. Pa, da vam kažem, problem je negde i prošle godine, ajde, prošle sezone, bio moram, ja to moram da kažem, bez ikakve ljutnje, neke neoprezne izjave pojedinaca, da će malina biti 800 dinara, da će biti 1000 dinara, da je to toliko vredno, što je dovelo do povećanja, recimo, radne snage, vrednosti radne snage, i recimo, vi ste imali u malinjacima ljude koji su 6-7 hiljada dinara brali dnevnicu. Realno je to neodrživo. Ove godine to je realno neodrživo. Znači, možemo mi, ja imam i maline, lično, ali ja realno pričam neke stvari, da je to neodrživo, jednostavno, prvi ja i moj brat, moj brat, odnosno ja, imamo zajedno zasad, nećemo uzeti radnike, braćemo šta možemo i to je to. Pa, otprilike, je to jedini način da onoliko koliko može da se porodično, familijarno pa, moguće, obradi i obere, da će tu i biti jedino neke zarade. Pa sigurno, verovatno. Za sad, kakva je situacija u ovom trenutku? Možda dođe do promjena tržištu, možda sve bude kako treba da bude, možda bude u redu. Ostaje da vidim. Mislim, tu kao opština nema mnogo velikog uticaja. Ma dobro, naravno. Čisto pričamo. Vi tu ne možete da utičete, ali prosto opština Arilje je poznata po malini. Tako je. Građani žive od toga. Vi na te tržišne relacije ne možete da utičete, osim što možete da pomognete, kao što ste rekli, da napravite pristupne puteve, da oni ljudi mogu to, a ovo drugo sve je, da kažemo, viša sila. Pa, mislim, to je sve pitanje tržišta. Praktično, kao što je i visoka cena pitanje tržišta, tako će možda u slučaju da cena bude niža biti takođe pitanje tržišta, ponude i potražnje. Opet ste rekli malo pre tog rata, da li će Ukrajina ili sve druge zemlje koje se bave proizvodnjom maline, kako će oni izaći sa cenom, tako je Poljaci, tako dalje, to je sad sve za jednu dublju analizu. Sad kad smo, pomenuli smo gas, da li se zna cena, priključka, da li... To je vrlo važno za građane. Naravno, naravno. Pa za sada nemamo formiranu cenu priključka, međutim, mi smo odradili primarni gasovod od 5 km. Pre svega bila ideja za potrebe firmi, nekih firmi, da se priključe, naravno. Međutim, sada na tom primarnom gasovodu postoji, koji prolazi kroz Cerovu, kroz jedan deo opštine Arilje, mogu se, to je neka izjava svih gasa, da se mogu priključivati ljudi po puštanju gasa. Tako da će biti verovatno i proširivanje mreže uskoro, zavisno sve od interesa građana. Dakle, ako bude zainteresovanih, proširit će mrežu, ako bude zainteresovanih firmi, proširit ćemo mrežu ka tim firmama. To je jako bitno za nas, za opštinu Arilje. Recimo, o tome se govori od 2008. godine, kroz ekspoze raznih političara, niko nije do 2021. kada smo mi krenuli tu priču, naravno mnogo problema, rešavanje imovinsko-pravnih odnosa, dobijanje upotrebne dozvole, tako dalje i tako dalje, mnogo problema od strane sugrađana koji su prilikom, malo smo pričali, raskopavanja ulica, negodovali i pravili probleme, međutim sve se to na kraju reši, smiri, uradi i rezultat je tu, naravno i mi postajemo opština koja će imati gas, što je jako važno s te strane. To je jedna potpuno druga dimenzija i grejanja i jednostavno i života. Tako je. Ne morate da više mislite o drvima, da... Pa i životna sredina je sve uključeno u sve to, da se poboljša životna sredina, da se... Znate, mislim, mi imamo tih problema i loženja drva, negde i, nažalost, i loženja krpa, to je tekstilni kraj, imamo i loženje krpa, to je sve problem. Vi ste doneli... ili još uvek niste, bit će na veću ovih dana, odluka da svako treće i naredno dete ima besplatan vrtić. To je neka novina, da kažem. To je doneto na veću predlog Skupštini koji bi trebalo da bude do kraja ovog meseca ili početkom marta. Dakle, to takođe nikada nije bilo u opštini Arilje. Svako treće i naredno dete će biti besplatno u vrtiću, bez obzira odluka koja je sada na snazi je da svako treće dete bude besplatno ukoliko su od iste porodice i druga dva deteta u vrtiću. Dakle, ono treće je besplatno. Da.
u ovom situaciji je svako treće dete, bez obzira da li ima još dece, ta ista porodica u vrtiću, bit će besplatno i svako naredno dete će biti besplatno. Da se razumemo, nije to nešto što finansijski mnogo pomaže sugrađanima, to nekih 5.000 dinara mesečno. Međutim, to je opet jedan vid pažnje usmeren ka porodicima, se trebaju više dece od strane opštine Arilje, kao što i dodjela svakom novorođenčetu, odnosno njegovoj porodici, ona stolica za auto, takođe vid pažnje, isto smo mi to uveli, tako da se i na taj način borimo da pokažemo ljudima da smo uz njih. Ono što je jako važno, mi smo ove godine nadoknadu za van telesnu oplodnju povećali sa 300 na 400 hiljada dinara, kada sam ja došao bila je 200 hiljada dinara, dakle duplirali smo za dve godine. Ide se ka tome da se do kraja, recimo naredne godine, bude 500 i više hiljada dinara, jer otprilike toliko je potrebno za jedan par, dakle da opština preuzme na sebe kompletnu isplatu tog nadoknade za van telesnu oplodnju. Opet ja kažem, jako bitno, jako važno za našu opštinu. Mi imali smo popis stanovništva gde se vidi da je oko 1000 stanovnika manje u odnosu na proteklih 10 godina. Za 10 godina. Tako je, imali smo 18.150 po poslednjem popisu, da imamo 17.153 stanovnika. Dakle, moramo na neki način da pomažemo da se održi bar tih 17.000 u narednih 10 godina. Mi kao opština dajemo sve od sebe. Šta se dešava sa mladima? Pa, mislim, ako i ode u Beograd, završe negde, Niš, Novi Sad, nije važno, Kragujevac, završe fakultet, ali imate slučajeva da se vraćaju, ima tu dosta porodičnih firmi. Jeste, ali retko se ljudi vraćaju koji završe osnovne fakultete, recimo pravni, ekonomski, mi imamo problem sa tim kadrovima što se tiče opštine, verujem i sve firme. Beograd, Niš, Novi Sad, Kragujevac su gradovi koji daju veće mogućnosti, tako da mladi ljudi tamo ostaju, to je sasvim normalno. Ali opet kažem, ima i povratnika i mi na taj neki način, mi se trudimo, eto da kažem, da kao opština pomognemo ili možemo da pomognemo, da zaposlimo nekoga, ali osnovno je to što nemamo kvalitetnih radnih mesta u opštini. Ali imamo mi imamo tih radnih mesta da budu i berači, malina i švalje i tako dalje, i tako dalje. Ali kvalitetnih radnih mesta je dosta mali broj u opštini Arilje. Pa dobro, opština i ne može služiti da bi zapošljavala kadrove, osim onih što je nepotrebno. Ne, kao opština Arilje kao institucija, govorim opštini Arilje kao opštini. Da, kao zajednici. Dakle, zajednici, dakle, imate vi firme, imamo i porodične firme, ali uglavnom su to firme gde firme vode ljudi iz porodice. Manje, više, naravno, imate i velikih, imate vi Jasmin, imate velikih kompanija, ne mogu da kažem, ali... Sve je to malo, jer odu ljudi na fakultet, završe neke fakultete, neko se vrati, ali veliki broj ostaje na strani. Dobro, ali kad, evo ja sad gledam, za 10 godina smanjilo se 1000 prema popisu, to i nije tako strašno kako je u drugim lokalnim samoupravama. Pa, da vam kažem, možda je to s jedne strane što smo mi dotakli već taj donji nivo, da kažem, da se ostalo starije stanovništvo koje je tih 10 godina nije se nigde putovalo, nigde nije odlazilo, da je to mali broj ljudi završio negde fakultete i otišao. To je jedan razlog. A drugi razlog, opet kažem, što negde ta malina ima načina da se zaradi u opštini Arilje. Pa veže ljude. Veže ljude, jeste. Nije kao u drugim opštinama, recimo, gde su migracije mnogo veće. Evo malo da se vratimo i na sport. Konačno je završen one čuvene tribine na stadionu, na fudbalskom stadionu i znači od ove, odnosno od prošle jesenje, ili tako? Tako je, završene su. Može normalno da se posmatra. Pa, završene su građevinski radovi, potrebno je kupiti stolice, to je nešto što moramo još i da se one ugrade, to nam je ostalo. Što se tiče građevinskih radova, završeni su konačno. Svi znamo koliko je to bilo i koliko su stajale nezavršene i tako dalje, ali eto, uspeli smo i u tome da završimo to sve što je bilo do nas, što bi rekli kao opština. Ono što smo zacrtali, to smo uradili. Potrebno je i uradit ćemo i te stolice, vidjet ćemo kako i šta, još
I to je to što se tiče tih tribina. Dobro, zaista... da se tribine i pokriju u nekom narednom periodu, neki novi projekat. Pa naravno da se zaštite od propadanja, od vremenskih uslova, ali mislim da je i ovo dovoljno urađeno. Moramo da vodimo računa i o drugim stvarima. Dobro, imate i modernu sportsku halu. Tako je. Koja je iz nekog prethodnog perioda i tu dosta sportista i vežba i... Pa naravno, ali verujte, i tu sportsku halu morate da održavate. Nije, i ona na neki način košta godišnjem nivou, tako da i nju morate da održavate. Mi smo ove godine odvojili za sport kompletan 17 miliona dinara. Opet kažem, poređenje radi pre dve godine i nešto malo više, od kada sam tu, bilo je 12 miliona. Dakle, i tu je 5 miliona više određeno. Nekako na sve moguće načine pokušavamo da izlazimo u susret i sportistima, rekao sam malo pre, i učenicima i đacima, nikad veći opseg učenika i đaka, između 55 i 60 stipendista opštine Arilje. Znači, nikad više nije bilo, opet kažem, i sportistima, i pokušavamo da radimo što više putne infrastrukture, pokušavamo da započnemo ove godine. Pri kraju je ova izrada projekta za vrtić u Latvici, potrebno je i ove godine, ja bar očekujem da ćemo završiti tu sivu gradnju, moramo je završiti na kraju krajeva, nadam se da ćemo dobiti... Jel ima potrebe, ima desi? Da, hvala Bogu, ima potrebe za tim, to je nešto što je sada cilj, da se ove godine bar završi siva gradnja, potrebni su nam uslovi od Puteva Srbije, od svih javnih imaoca ovlašćenja, mislim da ćemo borit ćemo se da završimo, bar taj, da ga okrovimo, što bi rekli, bar ove godine i do godine da bude u silji. To je sad plan. Da pomenemo i turizam. Znamo u prethodne dve godine koliko je seoski turizam dobio na značaju. Da li je, da kažemo, taj trend zahvatio i opštinu Arilje? Da li ima slučajeva, evo, recimo ovde u Žiškom selu Kremlje imamo situaciju da dolaze ljudi sa strane, mladi ljudi sa malom decom, ljudi koji rade, bave se programiranjem, nije im važno gde će da budu, važno da imaju internet, kupuju kuće i oni traže i vrtić i da li ima nekog trenda u Arilju po tom pitanju? Pa vidite, mi imamo nekoliko gazdinstava, domaćinstava koji se bave seoskim turizmom. To je još uvijek na snazi, ne mislim da se to nešto preterano širi što se tiče opštine Arilje, ali je verovatno zato što je dovoljan broj kapaciteta i mesta i svega po tom pitanju, i onda verovatno nema potrebe za sada. Dobro, i malina je mnogo veći biznis od turizma. Bavljenja turizma. Naravno, i ljudi koji imaju ta seoska domaćinstva, oni se bave i malinom. Tako da s te strane se radi na više frontova. Šta da vam kažem, što se tiče turizma, ono stara priča da nije rzava, da nije tih nekih kulturno-istorijskih nasleđa koje ljudi imaju da obiđu realno u opštini Arilje, to se i dan danas održava i vidjet ćemo u narednom periodu. Opet se vraćamo na putnu infrastrukturu, jako važno i za turizam, i za privredu, i za poljoprivredu, i za očuvanje sela. Mi smo ove godine uradili, ne znam ni sam, verovatno preko 30 putnih pravaca u selu ili bar delova putnih pravaca, nikada više u opštini Arilje nije urađeno. Da se tako radilo od 2000-te, od 95. 6. 7. pa na ovamo, verujem da bi nam sela bila življa nego danas. Ali dobro, došlo je red na nas da pokažemo, da pomognemo, pa ćemo vidjeti. Vi ste tu dali određene pogodnosti, promenili ste način sufinansiranja. Tako je. Mi smo donijeli novi pravilnik pred novu godinu, gde ranije je bilo da se nekategorisani putevi finansiraju 50% opština, 50% sugrađani, mesne zajednice. Kategorisani drugog reda, 1:2, odnosno 67% opština, 33% građani, mi smo donijeli pravilnik tako da se prvih hiljadu metara, finansira, bez obzira da li kategorisan ili nekategorisan put, finansira 33% sugrađani, 67% opština. Svaki naredni metar je 25% sugrađani, 75% opština. Dakle, nešto što će pomoći našim sugrađanima da učestvuju u izgradnji putne infrastrukture, a opet ih neće opteretiti toliko koliko je ranije bilo. Imate vi nekategorisani put od 1000 metara koji je 10 miliona.
Vi treba da sad tražite od ljudi 5 miliona da sakupe oni, a tu imate recimo 10 kuća. To je teško. To je teško s jedne strane. S druge strane, iako je 10 kuća, vi morate da uredite, to su ljudi, nisu to građani drugog reda. Dakle, morate da im pomognete, da im olakšate život koliko god je to moguće. Ovo je jedan od načina da im se olakša, da im se pomogne, a da oni učestvuju. Zašto je za mene jako važno učestvovanje u izgradnji putne infrastrukture? Pa iz prostog razloga da ako učestvuju, morat će to da cene i da čuvaju taj put. Znate, ne možemo mi održavanje leti da šaljemo u visoku koja je 40-50 km udaljena od opštine Arilj. Ali mogu oni, ti žitelji, da naprave kanal pored puta, da ne nosi voda i tako dalje i tako dalje. Jako je važno da učestvuju u izgradnji da bi osjetili taj teret i kasnije naravno da imaju svest u tome da sačuvaju to što je izgrađeno. Dobro, vidim da imate dovoljno planova i dosta za 2023. Ako bude realizacija kao u 2022. to će biti tako dobro za građane. Međutim, sve je to teško predvideti. Evo, mene su neki dan, pozivaju me iz Zavoda za statistiku, pa me pitaju da li je poslovanje u narednom periodu predvideti lako, teško, relativno lako, relativno teško, a mi svi znamo u ovom trenutku kompletnu jednu situaciju koja je u Ukrajini, koja opterećuje ceo svet, pa samim tim i nas, a mnogo veći problem je Kosovo, situacija oko Kosova, tako da ne znam kakav je vaš stav. Ja sam rekao da je relativno teško predvideti poslovanje u 2023. godini. Pa ja ću da se složim sa vama, iskreno, ako mi dozvolite, ja moram da kažem da naravno da nas tiče i Ukrajina i Rusija i situacija na tom ratištu, ali pre svega nas tiče Kosovo. Ja sam gledao Skupštinu gde je gostovao predsednik Republike, zaista, i ono što sam čuo, to od ajde kažem opozicije, to je strašna stvar da neko nazovete izdajicom koji se stvarno već 10-11 godina bori za to Kosovo. Kako uspeva, odakle energija i tako dalje, to je zaista fascinantna stvar. Ali da se bori se da želi najbolje ovom narodu, on želi najbolje tom narodu našem, da je najvažnije, i tu s moje strane, ako je to nešto važno, ima punu podršku da očuva mir. I ono što ja pozdravljam, i naravno i verovatno veliki broj ljudi u Srbiji, da sačuva mir, da ne dođe do rata, jer ako je nečega, nama dosta nam je ratovanje. I sankcija, i inflacije, tako je. Dakle, i pumpi bez goriva, sve smo se mi to nadali. A verujte da verovatno svojim tim veštinama, spretnosti i tako dalje, održava Republiku Srbiju na ovom nivou. Ja moram da kažem, recimo, sada je bio FAH u Nemačkoj sajam, članovi moje porodice su bili, verovali ili ne, gore je zatvoreno mnogo radnji, mnogo prodavnica, mnogo kafana, mnogo hotela, nema grejanja. Dakle, ljudi su u hotelima gde nema grejanja. Dakle, zavladala je kriza koju verovatno Nemačka nije zapamtila. Mi se još uvek lagodno ponašamo, vidite, mi živimo za sada lepo, osjeća se naravno povećanje svih tih cena, to je jasno ko dan, ali samo da se izađe korak do Nemačke, da se vidi šta je zaista kriza. Naravno da je to sve plod odgovorne politike i politike koju vodi naravno predsednik Republike i vlada Republike Srbije, tako da ja iskreno da budem, ja samo i uvek ću dati podršku da ne dođe do rata, da ne dođe do nekih sukoba, da ne dođe do krvoprolića. Zaista mislim da više nemamo, što ajde sad citirat ću predsjednika, nemamo dece za bacanje. Tako da... Pa dobro, ja sam siguran da svi oni koji nas u ovom trenutku slušaju i prate, da ne postoji neko ko je za rat. Naravno. Ko je za nestabilnost, jer sve smo mi to prošli pa znamo kako je bilo. Nažalost. I nažalost, i sada možemo gledati u Ukrajini, evo već godinu dana, kako ti ljudi žive bez struje, bez vode, bez... Pa to je zaista... Tako da to, da zdrav razum ne poželi nikome, pa naravno. Nadam se da toga neće ni doći. Evo, na samom smo kraju, ako smo nešto propustili, ali pa mislim, čini mi se da smo pomenuli, ali dobro. U suštini,
Pa moramo da kažemo i ono što je lepo i ono što nije. Biti optimističan, a ne biti realan, ni to nije dobro. Građani prosto najbolje vide na terenu i znaju situaciju kako i u Arilju, pa i u državi. Naravno, pa mislim... Vi ne možete njih slagati. I ne treba da se razumemo. Ja zaista od kad sam tu vodim računa da sve što se kaže da se ispuni i zaista je... Ajde, ne mogu da budem 100% siguran, 100% da smo ispunili, ali 95% onog što smo obećali mi smo ispunili. I tako ćemo i nastaviti u narednom periodu. Dakle, ako smo rekli da ćemo raditi putnu infrastrukturu, radili smo. Ako smo rekli da ćemo raditi to, mi smo to uradili. Naravno da ne može da bude sve idealno, da imamo greške, verovatno da ih imamo. Svi smo živi ljudi, negde pogrešimo, negde odluka bude izbrzana, negde ne bude, ali mislim da na kraju, da kada sumiramo celu situaciju, da je opština Arilje stabilno, što se tiče finansijski, što nije bila, dakle, mi nemamo dugovanja nikakva, ni prema kome. Nemate kredit na... Ne, da, uspeli smo... Zaduženje. Da, to smo uspeli da anuliramo takođe krajem godine. Prošle, imali smo, mi smo, kada smo došli, 60 miliona za rasvetu i za putnu infrastrukturu. Sada smo vratili jedan kompletan kredit i nešto malo mi je ostalo još jednog kredita da vratimo i to je to. Dakle, i to, iz te strane smo odradili dosta dobar posao. Iskren da budem, ne samo ja, nego svi moji saradnici daju sve od sebe da to bude kako treba. Naravno, ako posle izbora budemo tu, nastavit ćemo istim tempom, ako ne budemo, mada to nije opcija. Dobro. Samo je važno da bude mir. I stabilan region da bude. I da bude ovako kako je, naravno, da se vodi računa o svemu što je važno. A važan je život. Važno je da napredujemo, to nam je najvažnije. Dobro, hvala na gostovanju. Hvala i vam. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bila je ovo emisija Kontakt. Gost je bio predsednik opštine Arilje, Predrag Maslar. Ostanite dalje uz naš program.